Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu serviranja. Tako je, evo nas na prelazu između dve sezone, klupske i reprezentativne, a najbolji gost da sve sumiramo što je bilo i najavimo ono što će biti je generalni sekretar Odbojkaškog saveza Srbije. Ivane, dobro nam došli. Dobar dan, konačno ja da dođem. Ako gledam vas stalno, je sad ovako malo trema da budem i ja deo ove sjajne emisije. Pravi je moment. Tako je. Hvala vam što ste me zvali, stvarno mi je zaista čast. Hvala vam što ste izdvojili vreme da budete s nama. Mislim da ste dobar posao radili ove godine na popularizaciji odbojke i pratio sam svaku vašu emisiju i onako prilično sam bio ushićen kad ste me zvali da budem deo ovoga i zaista mi je drago. Dobro, trudimo se, to je sport koji svi volimo. Tako je. Hvala. Šta ti radiš ovih dana? Ima li posla, gužve? Koliko posla ima, znamo da ga ima. Pa ove godine, ovih zadnjih dana smo sumirali utiske iz ove lige i sa Mrđom direktorom takmičenja pričam pre neki dan i nekako nam je brzo prošla ova liga. Mm-hmm. Onako svake godine smo razmišljali kad će da se završi, dosta onako umorni smo, a sad posle neke utakmice koja je bila nešto neverovatno, Partizan Zvezda na Banjici i dalje imamo tu neku euforiju toga i sad završene lige, ljudi iz određenih klubova nazovu, kad će da napravite kalendar za sledeću godinu, kad krećemo i ostalo. Tako da, mislim da smo napravili jako dobar posao, zajedno sa medijima, zajedno s vama, jer mislim da nikada nije bilo ovako. I ova utakmica koja je bila poslednja, ja stalno pričam o tome, 97. je bila Vojvodina Zvezda, tad sam bio na tribinama i gledao sam, i možda budućnost Zvezda nekih 2000 početkom. Inače, nikad nije bilo ovako. Puna Banjica. Nikad nije bilo ovako. Ali još mi je draže što nije bilo organizovano nekog dolaska. Bili su navijači Zvezde u jednom delu. Jedan sektor, da. Ali je ostalo 500 ljudi napolju koji nije moglo da uđe. Mm-hmm. I to je nešto što... Ja sam došao sat vremena pre utakmice i redovi koji treba da uđu u halu. Ja kažem, je li ovo realno da se dešava na dvojici? I to domaće. Tako da smo napravili jedan jako dobar posao ove godine, iskreno, juče smo imali to udruženje klubova koje imamo, da sumiramo neke utiske, da vidimo šta smo uradili i odmah zadatak šta ćemo da radimo bolje i šta možemo bolje, jer onako tera nas sve ovo da svi zajedno radimo još više i da radimo još bolje, jer smatram da je, što svi kažu, klub osnovna ćelija proizvodnje igrača i mi moramo da napravimo da naša liga bude najbolja na Balkanu. I to se nekako trudimo i mislim da je ova poslednja utakmica šlag na tore. Da je ova četvrta bila, mislim da na petoj utakmici i Pionir bi bio mali. Da, pa bi. Dobro, eto, euforično se završalo domaće prvenstvo i nekako sa tim osjećajem se dočekuju reprezentativne devojke, već počinju Ligu nacije. Pa znate kako, tamo se polako završava liga, kreće reprezentacija, završava se reprezentacija, kreće liga i tu nema prestanka. A u svemu tome, neki najlepši deo je odbojkaški centar koji se pravi. Tako da se vratim na reprezentacije, ženska reprezentacija je krenula, naravno ta Liga nacija nam trenutno nije primarna i hoćemo da selektor proba neke igračice, jer na olimpijadu ide samo njih 12. Tako je. Ide neka 13. kao Joker Medical se to zove, ali uglavnom ide njih 12. Mnogo je teško da on odabere svih 12 i zato je sad, na primjer, proveo 3 libera na prva dva vikenda. Hoće da probe, Silvija se vratila, tako da sa Silvijom konkurencija je postala mnogo veća nego što je bila. Mm-hmm. Bila je neke priče da će da se Brankica vrati, ali na kraju nije. Ima ove mlade igračice koje kucaju na vrata ozbiljno tu. Tako da, eto, taj prva dva vikenda Lige nacije hoće da proba neke igračice, da neke odigraju. Taj treći vikend u Japanu, tu će ići potpuno neka mlada ekipa koja je iz domaćeg šampionata. A u ponedeljak kreće Maja, Tijana i ostale devojke ostatak devojke kreću u Beogradu. Od 12. do 27. su na Koponiku. Zajedno s ovim devojkama koji se vrate sa ovog puta, tako da polako će se, tamo je selektor planirao 19 igračica da vodi. Otprilike se trudimo da napravimo najbolje moguće uslove što Srbija može da im pruži. To je nešto što smo zacrtali od kad smo došli 2016. I stalno smo pričali i tadašnji predsednik Zoran Gajić je rekao, sve što Rusi i Amerikanci imaju, mi to moramo da obezbedimo našim igračima. Zato što oni svi igraju u najboljim klubovima. Mm-hmm. I mi moramo da im obezbedimo najbolje uslove što Srbija može da pruži. Od tog trenutka oni nisu ni jedan trening više imali na parketu.
Znači, konstantno su na gear floor. Tako da sa te strane, mislim da mašine za servis, ne znam, obruči za... Ali za je veliki problem, da. Veliki problem je gde hala u Beogradu, jer svi oni hoće da budu u Beogradu, nisu tu odavno i onda je... Nije lako da i sad ti pošalješ negde van grada. E sad, završena je ta hala gore u zavodu i zaista tamo imamo fantastične uslove i bukvalno je 24 časa naš. I tu trenira i muška i ženska sedmica. Mm-hmm. Muškarci se takođe okupili, malo ranije nego devojke, oni su u punom sastavu, bili su sad u Italiji. Šta da kažem, ovo im je poslednja šansa za, oni su svesni svega toga, plasmana na olimpijske igre. Čujem da je atmosfera sjajna, bio sam na jedan, dva treninga, stvarno to izgleda jako moćno, Podraščanin, dečko nije imao dva dana slobodno posle osvajanja Lige šampiona, odmah se priključio, tako da prilično su euforični i kreću i onako, iskreno se nadam da posle, što smo propustili dve olimpijade, možemo, jer ovo je kruna generacije ove, mm-hmm. posle već neće biti to posle, za 4 godine tek Los Angeles i tako dalje. Da. A sa ženama ne krijemo, idemo na zlato, po meni svaka medalja je velika za nas. Tako je. To je za mene svaka medalja zlatna kad vi pogledate sa kim se takmičite, mm-hmm. sa kolikim zemljama, sa kolikim nacijama. I neka mala Srbija je tu koja stalno im pravi neke probleme i osvaja medalje. Da, dvostruki svetski šampion. Da se vratimo na žensku reprezentaciju. Malo pre si rekao da Brankica neće biti u sastavu. Je li to neki dogovor koji je između nje i selektora ili je i Savez isto pokušao sa njom da je... Oni su imali neku komunikaciju do skoro i ona je samo u jednom obraćanju prema njemu izjavila da neće. Sad koji su razlozi, ne znam, to je. Mi smo... Kao savez mi podržavamo selektora i mi se trudimo da damo njemu neku autonomiju što se tiče komunikacije igrača i ostalog. Sve ostale stvari što se tiče organizacije, mi smo tu. Ali tu neku komunikaciju sa njima, ne nešto. On je pokušao da dođe do nje, ali sad zašto na to nije došlo, nisam ulazio u neke detalje, ali samo sam čuo i video da ona neće da se priključuje. Sad zašto to tako ne znam. A kakva je saradnja sa Gvidetijom? On je izjavio da se evo ove godine već osjeća kao kod kuće, da mu je mnogo lakše nego prošle. Pa moram reći da nije lako uopšte. Znači, stalno ima neke zahteve, nešto, ima nenormalnu energiju i sva ta njegova ekipa, 11 ljudi u stručnom štabu je podređena njemu i on stalno ima neke zahteve, stalno nešto, ali dobro, on je takav, jedan od najboljih trenera na svetu i nema dileme, radi u najboljem klubu, jedan od najboljih klubova na svetu je tamo, svoja Liga šampiona i ostalo. I onda ima tu energiju koju stalno hoće ovo, ali ima ti menadžera s kim priča, tako da... Filter postoji. Otprilike. On kaže otprilike šta može, šta ne može, šta je izvodljivo. Otprilike, ali dobro. A dobro, taj trenutak kada je Gvidetti došao za selektora, verovatno se mnogo ljudi nudilo da bude selektor Srbije, ali bio lak ili težak zadatak odabrati? Pa, nismo o tome nikad pričali. U suštini, mi smo potpisali ugovor sa Santarelijem na 3 godine. Do kraja olimpijskih igara. I kako smo se odlučili za njega uopšte? Jer on je vodio reprezentaciju Hrvatske, nije imao neke rezultate, ali na klubskom nivou imao jako dobre. I meni se dosta sviđalo kako njegova ekipa igra. Ja bar tako gledam trenera. Vi meni možete da pričate da ste vi super trener ako tebi ekipa ne igra dobro. Da se vide. I onda smo tako nekako konsultovali se svi između sebe šta je bilo dobro i završimo to sa njim i sa tim stručnim štabom. Najvažnije je da je ostao Vladimir Banković, kondicionalni trener, i tu smo napravili pravu stvar što smo ga zadržali, jer mada su i devojke to onako insistirale da on ostane tu. I sticajem ludačkih okolnosti mi smo postali šampioni sveta. Odjedanput on postaje jedan od najbitnijih ljudi u Evropi. Naravno, Turci su hteli da ga uzmu, nudili puta 5 u odnosu na Odbojkaški savez i tako dalje. I mene je to malo nerviralo. Znači, mi smo rizikovali sa tobom. Znači, doveli smo tebe koji nikada nisi vodio neku ozbiljnu reprezentaciju. I dali ti šansu i bio si šampion sveta i odjedanput, pa znaš, ali to meni menja život, taj neki novac i ostalo. I nismo se mi nešto mnogo lomili oko toga, jer ako mi nismo deo
te cele priče i pokazali ti da mi verujemo u tebe. Znači, on nije rizikovao ništa. Za njega je bila, on je meni slao poruke, meni se promenio život kad je potpisao za nas. Da. I onda, pa znaš, bilo bi dobro da mi odemo da odemo u Tursku, to meni menja život i tako dalje. Menadžeri naravno tu su se uključili, koji stalno prave probleme. I u tom trenutku su Turci završili sa Giovanijem. Giovanni nije bilo nekog posebnog, bilo je samo Giovanni je taj čovjek koji je veliko ime u tom trenutku i tako se namestilo i sticaj okolnosti da je on trebao da dođe tu. Tako da nije ni bilo nekog ni vremena. Ja sam generalno bio prilično iznerviran tom celom pričom, zato što sam se najviše založio za njega da dođe, da bude selektor. Ali dobro, očigledno da emocije mora budu na nekoj drugoj strani, posebno na nekoj trećoj strani. Ali mi je drago da nisam pogrešio i da nismo mi pogrešili što smo ga doveli. Da. Jer mnogi nisu verovali da mi možemo to da uradimo i stvarno smo odigrali neverovatno i bili prvaci. Ali dobro, on čovjek je pokazao da je, drago mi što je posle pokazao i da je dobar trener. Evo i ove godine, osvajaš Lige šampiona, osvojio Italiju. Ne znam, prošle godine čovjek živi jednu renesansu života sad, trenutno šta mu se sve dešava i šta je sve osvoje. Tako da svaka mu čast i mi smo super sarađivali, ali eto, to se tako desilo i došao je Giovanni do kraja olimpijskih igara, pa ćemo vidjeti šta će. Da, a šta ste pomislili u tom momentu kad je Santarelli rekao da ide, šta je bilo kao opcija samo Giovanni ili su neki srpski treneri možda bili? Ne, samo smo razmišljali o njemu, zato što on je sigurno najbolji trenera i mislim da u tom trenutku nisi imao vremena da razmišljaš o nekim novim trenerima, jer dolaziš u cajtnot olimpijskih igara, kvalifikacije za olimpijske igre, jedna generacija koja treba da bude kruna i ti nemaš pravo da sad eksperimentišeš sa bilo kim. Ili sa nekim novim trenerom, kao što, na primjer, da opet rizikuješ sa nekim novim Santarellijem sutra i to je bilo onako prilično jasno šta će da se desi. Sad nismo potpisali do kraja olimpijskih igara, pa ćemo da imamo posle šta ćemo da radimo. Da, a kada je reč o olimpijskim igrama, vi imate iskustva, bili ste sa devojkama u Riju 2016. Pa bio sam tim menadžer, imao sam tu sreću da budem sa celom tom ekipom stručnog štaba i tim devojkama tri godine. I onako, prihvatio sam taj poziv najviše da ispunim neke svoje snove što nisam ispunio kao igrač. Znači, nisam bio na svetskom prvenstvu, nisam bio na evropskom, nisam bio na olimpijskih igrama. Kad smo završili olimpijske igre, ja sam selektoru rekao, što se mene tiče, kraj. On kao, ne, predomislit ćeš se i tako dalje. Ali uglavnom, nešto što igrač mora da doživi, da je to nešto neverovatno, ali i tamo smo napravili neverovatan uspeh. Žao mi je što nismo osvojili to zlato, jer smo tu Kinu dobili u grupnoj fazi, nego se tako namestilo. Ali mislim da smo, opet da kažem, velike emocije potrošili u tom polufinalu protiv Amerike. Jer se videlo da ta medalja nam mnogo znači. Posle kad smo ušli u finale. Ali očigledno da ako ne ideš na zlato, nećeš ga nikad osvojiti. Nego kao idem na olimpijske igre, pa svaka medalja je važna. Mislim da mora da ideš na zlato i ideš u tom pravcu da to osvojiš. Jer nećeš se zadovoljiti. Ušao sam u finale, znači medalja mi je oko vrata, pa dobro, finale šta bude. Znači, gledo, moraš da ideš tamo i ideš da osvojiš i takva je sad neka priča što se tiče ženske reprezentacije. Ja sam rekao, moje mišljenje da je za Srbiju, za srpsku odbojku, za državu velika stvar bilo koja medalja. Ali za devojke i za njih, naravno, idem u tom pravcu. Tako je. Čak ima anegdote, izvijem što prekidam, selektor je poslao sliku zlatne medalje. To je sada selektor. Sad, Giovanni poslao sliku zlatne medalje koju smo mi morali da uradimo na jednom velikom posteru i da okačemo u halu. I da znaju šta je cilj. Svaki dan. Da, svaka čast. To je nešto interesantno. Da, imali smo puno olimpijaca ovde kao naše goste i svima smo postavljali pitanje šta je prvo što te asocira na olimpijski igre, eto kad si ih doživeo, čega se rado sećaš? Generalno svega. Iskreno sada Svetska federacija je napravila neki standard takmičenja da uopšte nemaš predstavu na kom se takmičiš. Da li je to Liga nacija, da li je to kvalifikacije neke, da li je to svetsko prvenstvo, ajde i ovo i ovo. Znači, taj organizacioni deo hale i svega drugog je isti. E sad, jedino što je na olimpijskim igrama, što si ti u nekom selu tamo,
olimpijskom selu, gde ti za ručkom vidiš nekog sportistu koji gledaš na TV-u, koji, ne znam, neki Novak Đoković je bio hit tamo. On ima trening u okviru sela tamo na jednom i bukvalno se okupi hiljadu sportista gleda njegov trening. E sad, to isto marš sa dve očice za te velike sportiste, jer oni nemaju neku privatnost, nego stalno te... I stalno ti tu srećeš neki ljudi iz bilo koji sportova. Ali, u jednom trenutku ti si fokusiran na to što ti, zašto je ti došao tu, i ta prva euforija, to traje prvo 3-4 dana, posle svako ide svojim putem. Ti vidiš on ruča, večera, oni odoše tamo, vidoše vamo, ideš drugo... U Riju od olimpijskog sela do hale treba se voziš sat i nešto. Da, da. Skroz okolo do... Ma to je bilo haos. I onda dok mora kreneš, pa dok dođeš, pa taj prevoz, pa ta cela organizacija uopšte nije naivna. Drugo, nismo... Terzić je, generalno, nikada nešto nije bio oduševljen tim odlaskom na ceremoniju otvaranja. Jer ti ideš tamo vremena, i provedeš da. Ceo dan. I, da, da. I, čeka se. Ona, i čeka se i dok dođeš, ali... Vjerojatno to sportistima mnogo znači, ali nismo išli na to, a zato smo posle toga odigrali dobro, dobili utakmice i otišli odmah dalje tom nekom, sa tim rezultatima. Kasnije bili na podijumu. Da. A, da. A kad pričamo o selektorima, koliko je bilo teško razmišljati posle Zorana Terzića, šta raditi? Pa teško, kako nije to bilo teško. On je, šta, mislim, ja živeo sam taj naš neki život 3 godine, a on živi čovjek 20 godina. Tako to. Je bilo, da. I bio je sve to. Sad, mislim, ja, meni je bilo lično drago, jer je i on u jednom trenutku insistirao da ja budem deo te priče, kada sam postao team manager. Jer sam pre toga bio team manager kadetske reprezentacije i neki mladi seniorki, ali ovo je odgovornost koja ne može da se meri, da ti faktički sve vreme vodiš brigu o svima njima. Da li je to aerodrom, da li je to... I sad ti tu, kad dođeš u situaciju da odeš na neki put, pa ne znam, neko se razboli, pa ne znam. Ali uglavnom, drago mi je što je on insistirao da ja budem tamo i meni na neki način pomogao da ja ispunim sve svoje igračke snove koje sam imao. Ja se nadam da sam odradio dobar posao sa te druge strane. E, zato je bilo problem šta raditi, jer on je logično da će on otići jednog dana, kao i svaki selektor. Sad, što se to desilo baš tada i što je dobio dobre ponude i drago mi je da je napravio i posle ovoga dobre stvari u odbojci, što ja uopšte ne sumnjam, onda su mi došli u situaciju, a dobro, a šta sad mi? I onda, a nisi imao nekog preteranog, koliko ćeš te da ih nađeš ti, jer ti zaslužuješ, ti si Srbija, ti si jedan najboljih ekipa na svetu i ne možeš bilo koga da dovedeš. Tako je. Da. A reci mi, iz tog perioda 3 godine kao team menadžer, sigurno ima puno anegdota. Mislim, sam si nam ono u nekoj pripremi emisije krenuo da pričaš, pa rekao da li ima sad možda nekih anegdota i tu kad si bio team menadžer. Pa razmišljam sad što se tiče, mislim, anegdota, sad ne mogu sad tačno da se setim, ali, na primjer, interesantno je da u olimpijskom selu je bilo samo na 6. iz ručnog štaba zajedno. I to je neki problem što njih, što možda bude malo tamo. Da, da, ograničeno. Svi smo živjeli u jednom stanu. U 3 sobe. I onda studentski dan. To je otprilike studentski dan. I onda, ne znam, Bojan Perović je u jednoj sobi, u ovoj drugoj sobi, pa tu... I sad ti živiš 15 dana taj život. Pa to je haos. Otprilike. Ukratko. Da, ukratko, ali ali, kažem, nekako sad, kad vratim film, mnogo, onako, prilično, ne, fali mi taj deo i, ne, onako, lepa neka... I putovanja i sve. Putovanja, ali... Naprimjer, desi se te godine kad su bile olimpijske, igrali smo Grand Prix. Prvi vikend Grand Prix-a bio baš u Riju. To je bila kao priprema da vide oko... I sad mi idemo za Rio, iz Rija idemo za Makao. I sad mi krećemo iz Makao, putujemo, ne znam, do Amsterdama 12 sati, u Amsterdamu čekamo 7 sati, onda opet 12 sati do Pekinga, pa onda brodom do Makao, ti ne znaš ni koji je dan, ni koliko je sat, ne znaš pojma. Onda... naprimjer, bilo je interesantno da smo u tom Macau, ako prođemo na Final 8, Final 6, u stvari šta je to bilo, idemo u Japan. A mi nemamo, u stvari mi kupili karte za Japan. I mi izgubimo, nama je falio set da idemo u Japan i mi izgubimo tu utakmicu i treba sutra ujutro se vratimo za Beograd. Kako da se vratiš za Beograd, vremenska razlika, mi nemamo karte. I onda, a sa tog broda, kad uđeš iz Makara na brod koji te vodi prema aerodromu, neće da te puste da uđeš na brod ako nemaš kartu gde ideš.
i mi smo bukvalno brod je upalio motore i mi ulazimo, nama stižu jedna po jedna karta, jedna po jedna i na kraju smo otišli u dve grupe, otišli do, u Dohu, pa jedna ekipa otišla za Beograd, a druga je otišla za Milano, pa je Milano čekala jedno 10 sati, tako da onako, bilo je jako interesantno. Taj deo ne pali. A onda krenemo, ne znam, onda krenemo sa prtljagom od 16 kila, pa dok obiđemo ceo svet, vraćamo se sa 35, šopin nekad kupi neko nešto i tako dalje, pa to dok se to, ma mislim, bilo je stalo nekih, ali interesantno. Da, eto, kakav je taj tim, te devojke obožavaju svi? Ovo što, profesionalci maksimalno i nema uopšte problema, jako snalažljive što se tiče svega, ne moraš ti njih da vodiš kao, kao neku dečicu, ali, ali uvek tu je bila Maja, Tijana, ove stare igračice, bila, bila tada i Molnar i ostale. Tako da sa te strane, mi smo uvek kao savez stavljali na početku prioritete šta je bitno za da, koje takmičenje će nam je bitno. I kad sam bio team manager i posle kad sam bio u savezu sekretar. I naravno ta liga, posle ta Liga nacija kasnije je ostala. Jer nemoguće je da mi igramo cele godine, celo leto dobro. To ne, nema šanse. No. I Čerza je to uvek radio tako da se, da dađem, znači prioritet nam je godine Evropsko prvenstvo, kvalifikacije olimpijske igre, ili ne znam ja. I tu Ligu nacije smo ih igrali šareno. Bili smo na par puta na sastancima FAVB-a gde oni prave euforiju to, te Lige nacija. I jedne godine smo onako bili sat vremena, onako, ove, tamo, predsednik Gajić je bio i zove me i kaže, bio sam ponosan Srbin sad, kaže, rekao, šta je bilo? Kaže, sat vremena samo Srbije, rekao, rekao, bilo dobro, kaže, ma, kaže, fenomenalno, kaže, Srbija prvak sveta, Liga nacija nema nigde, Srbija prvak Evrope, Liga nacija nema nigde, kaže, i ne može tako, kao da što sad, i onda, i sad su oni promenili, naravno, da se boduje, da se boduje, da te teraju da igraš najboljim igračima, sad je napravljen novi koncept naredne 4 godine, znači nema više kvalifikacije za olimpijske igre, znači bukvalno te teraju da igraš najboljim igračima, a to je nemoguće, mi nemamo toliki fond igrača da bi mi to tako radili, ali u budućnosti morat ćemo da imamo kako ćemo to. Da, jako teško. I sad je taj neki izmena, samo neki, neki koncept, znači nacionalne prvenstvo mora se završiti do 1. maja, mesec dana pauze kreće Liga nacija koja traje mesec i pol, faktički dva, i imate mesec dana pauze do sljedeće takmičenja. Jedne godine, sljedeće godine, neparni godina su svjetska prvenstva, a parni godina su evropska prvenstva. Jedino, i imaš dva takmičenja samo, jedino kad je olimpijada imaš tri, tad imaš i evropsko prvenstvo. I samo da kažem još nešto, da mi kao Srbija ćemo sigurno se truditi da, da organizujemo neka od tih takmičenja, ali to je druga tema posle. Da, to je bilo šanse možda ove godine nešto Liga nacija. Mi smo se prijavili ove godine za Ligu nacija, ali nam nisu dali. Mislim da su ovi ostali dobili zbog nekih starih zasluga ranije, na primjer Slovenija je ove godine dobila Ligu nacija, da. Zato što je vjerojatno prošle godine kad svjetsko prvenstvo je otkazano u Rusiji, jesu, pa su oni prihvatili vjerojatno na tih nekih stvari. Ali sad kad je napravljen novi koncept, prvo su nas zvali i pitali šta hoćemo i mi smo htjeli da organizujemo svake godine po jednu grupu, tada smo čuli smo se sa ministrom sadašnjim Hejćem i on je rekao ne, idemo svake godine jednu grupu za muškarce i jednu za ženi. Mi smo se tako prijavili. Sljedeće godine imamo svjetsko prvenstvo za juniorke i to smo se prijavili, a 27. svjetsko prvenstvo za seniorke. To, prijavili smo se za 25. Ali su oni rekli da je teško za 25. ali možda nam daju 27. I planirali smo za muškarce nešto da se prijavimo jer smatramo da ovo što imamo dobre rezultate sa reprezentacijom i ovako dobre stvari koje radimo na klubskom nivou, fali nam nešto u Srbiji kao što je ranije i vi sećate svetske lige kad je bilo bile da nastavi ta publika da dolazi na odbojku, a ne da završimo u maju i krećemo pa tamo oktobar. Dobro, ali što se tiče da je recimo, ne znam, kandidatura je vjerojatno bila za Beograd, mislim da bi sala bila, što se tiče devojaka, sve utakmice naše reprezentacije bi bile pune, 100%. Pa sad sa tim njihovim standardima i nemamo mi nekog prostora da idemo mnogo po Srbiji. Znači, Beograd je taj koji ispunjava sve uslove, eventualno Novi Sad, možda Niš. Možda Niš. Ali oni svi hoće da bude to velika arena, da bude dobri hoteli, da onako standardi se dižu u tome, ali Beograd je taj koji to sve može da ponudi. Da ponudi, da.
Dobro, eto, pričali smo o olimpijskim igrama, moramo malo i momke da pomenemo koliko je važno da muška reprezentacija ove godine ode. To je nešto što je, da ne kažem, najvažnija stvar ovog leta, mm-hmm. da se oni kvalifikuju. Mislim da su oni svesni svega toga i u razgovoru sa selektorom i sa pojedinim igračima. Hrabri me to što su došli spremni i što je atmosfera sjajna. I ova Italija dobro prošla. Mi da, ja sam dobro, baš smo dobro igrali. Da. Iako Uroš nije bio tu, mislim mm-hmm. da smo ovako dobro, baš dobro igrali. Dobro, a recimo pričali smo o tome kako je došao Giovanni, kako ste se za Igora odlučili. Kako se vratio Igor. Kako se vratio, da, Igor. Vi se znate još odavno, još iz Podgorice, je li tako, iz budućnosti? Pa mi smo igrali zajedno. Igrali zajedno. Igrali smo zadnje, bio mi trener i stvarno je jedan od najboljih trenera s kojima sam ja radio sigurno. Posle on to pokazao i kroz reprezentaciju i na klubskom mm-hmm. nivou i u Iranu kad je bio i znam kako Igorove ekipe igraju. I jako dobro igraju. Mi u tom trenutku je bilo, nismo hteli da se odlučimo za nekog stranca trenera u muškoj kategoriji, jako je tu bilo da li će Bernard, da li će Gianni, da li ovaj, da li onaj, ali u suštini... A jel su se nudili svi ono? Pa bilo je menadžeri, naravno, to su, ali uglavnom smo hteli da bude naš čovjek i da sa jednim ozbiljnim iskustvom i ja sam jako srećan što je on napravio jednu ekipu dobro tih mladih trenera koji se pokazali mm-hmm. kroz ovih poslednjih godina i Ivica Jeftić i Bokijanić i evo sad Majstorović. Napravio jednu dobru hemiju tamo tih mladih momaka i ambicioznih u stručnom štabu. I oni onako funkcionišu jako dobro i sa njima samo se čujem ili treba, ne treba, tu smo... Mi su previše zahtjevi. Da. Oni blizu koje je. Da li sveta svetlo ili ne sveta svetlo u hali ili smeta ovaj prozor, neko njih to nema problema. Da. Ali ovi vam stalno nešto. Stalno nešto. Izboljevaj. Da. Dobro, važno i za ove momke, ali generalno i za mušku odbojku da se ode u Pariz. Jeste, kako nije. Pa evo, muška odbojka nam je napunila banjicu i tu tako nema ošte dileme. Ali, kažem, mislim da taj rezultat i sam plasman, jer mi ako se plasiramo na olimpijske igre, to je šest utakmica tamo, četvrtfinale ti dođe, imaš vrlo brzo, u jednom danu može da ti se promeni sve. Tako je. Da. Mi to smo pokazali skoro kad smo bili prvaci Evrope. Znači to je to, to su isti ti momci. Znači to je samo zavisnosti koju, kakvoj formi i koje i samo da nemaju neki problema. Jer povreda. Konstantno imamo stalo neke povrede koje vučemo, da se oporavljamo, da je ostalo. Pojavili se neki novi momci, kao što je Kujundžić, Perić, Vuk Mali, tako da imamo maka koji se tu nameću, koji mogu da doprinesu nekom dobrom rezultatu. Da, dobro, ove olimpijske igre, kao što si rekao, ima dosta izjednačenih reprezentacija, tako da nekome je dobar, da nekome je loš. Pa okrene se sve, da. To četvrt finale je uvek interesant. Nemci su primer kako su se plasirali na ove olimpijske igre, a kako su igrali evropsko prvenstvo. Jeste. Nisu ništa posebno igrali, otišli tamo i plasirali su. Znači, to je, svi igraju odbojku. Samo je pitanje kad je ko u dobroj formi. Tako je. Ali sad će svi biti, nama je, može da bude mašta dve ošice ovo što mi moramo da igramo u Ligu nacije, mm-hmm. što moramo da se polomimo za ovo. Neke reprezentacije će iskoristiti kao za pripremni period, neke će slabo igrati, ali možda i dobro da budemo u nekoj dobroj formi da igramo do kraja. Mislim da će taj vikend poslednji u Sloveniji biti najzanimljiviji, da će biti svakako, Kuba, da. Slovenija, Turska, gde se sa njima, mm-hmm. a Turci su na primjer dobili dve lige nacije ove godine da organizuju, tako da to muško je, imaju da, muško i žensko, tako da to su sve neke stvari koje neki savezi koji su bogatiji od nas i neku ruku uticajniji na neke stvari, da. Dobre, ali dobro, mi radimo na toj nekoj sportskoj diplomatiji u nekim narednim godinama, pa ćemo i mi doći do toga. Tako da. Eto, pominjali smo mlade trenere, ima i mladih igrača domaćoj ligi koji su iskočili. Evo, bili su nam gosti Matija i Luka i spominjali su oni to evropsko juniorsko prvenstvo koje će biti tako u Srbiji. U Banji. Pa jeste, jedino što u seniorskoj sad nema nekog prostora Igora da sad on se igra sa dobro, mladim igračima. Dobro, sad se mora, ovo i tu nema dileme. Ali ono što sam rekao, trudit ćemo se svaki godin da organizujemo neko takmičenje za mlađe kategorije. Prošle godine je bilo pionirsko žensko prvenstvo Evrope, sad je juniorsko i to će biti ozbiljan kvalitet da se igra i ta generacija je jako zanimljiva. Tako da mi kao savez stvarno se trudimo da svima pokažemo da radimo neke ove dobre stvari što se tiče ovoga, ali kruna je ta liga gde se oni usavršavaju i to je naša sreća,
da mladi igrači jako brzo dobiju šansu da igraju i ovaj, jer koje ti zemlje imaš da ti imaš jednog korektora kao što je u Vojvodini ili Tizača. E sad, druga stvar je što ti klubovi neki su navikli da idu na trofeje, sad treba neko strpljenje da bi bilo, da bi se čekalo da to da ti momci stasaju, ali u ženskoj je to mnogo, mnogo više izraženo, mnogo tih mladih devojaka ima pre šansu da igra, a kod muškaraca uvijek svi jurimo rezultat, ima starih igrača, ali sad Vojvodina je napravila taj neki rez, pa ima mladih igrača koji su igrali ove godine, ove to svojili su super kup, svojili dva. Kup. Da. Da, su dva neka trofeja. Iznad svojih mogućnosti. Pa da, to, e sad teško je bilo da oni izdrže cijele godine. To ono što pričam kao u reprezentaciji, svi igraju, ti nikad ne znaš kada će ko da bude u pravoj formi, ali mislim da su napravili dobru stvar, što se mene, moje mišljenje, da su napravili taj neki rez i pustili te neke momke da igraju. Da stasavaju. Kako će da se izbore tamo sa tim što nisu usvojili, to je njihova... Dosta je ovih maturih igrača više. Da. Da ne gledamo njih. Da. E, na samom početku si rekao da je bio taj sastanak klubova. Ovaj, hoće li biti nekih novina možda za sledeću kalendarsku godinu što se tiče lige? Pa mi smo sumirali te neke naše utiske i tu u toj kao... komisiji koja je to, udruženje klubova, to su predstavnici klubova, i hteli smo da čujemo njih, kako su oni videli sve ovo, izneli smo neke podatke koje mi nismo isto verovali da su, koliko je sve to koštalo, imali smo ove godine 63 TV prenose, u odnosu na prošlu godinu koje je bilo 30 i nešto, a podigli smo tako što smo potpisali ugovor sa Arena Sportom. Pregovor sa Arena Sportom, tražili smo neki fiksni termin, oni su nam dali petak u 7 sati, sad znamo, znači petak u 7 sati, Arena se igra i se odbojka, ali smo sa RTS-om dobili subotu i nedelju, što je isto dobro vreme, pogotovo nedeljom u 6 sati. Da. Kad padne mrak u 4 sata i ostalo. Ovaj, ali su dobro sarađivali oni između sebe i dosta su preuzimali tih utakmica, tako da mi kad smo tražili te neke sharinge koliko je bila gledanost, nismo mogli da uđemo u trag koliko je prenosila više Arena, koliko je više gledalo RTS-a, ali 63 TV prenosa smo imali ove godine, 67 nameštanje challenge-a. Stavljali smo challenge na neke utakmice koje smo procenili da su važne u tom trenutku. Mislim da smo sa tim challenge-om napravili revoluciju, znači srpski challenge koji su napravili momci koji nisu igrali odbojku, koje je jako interesantna priča, ali ja sam samo rekao, kad su mi došli na tu ideju, ja sam rekao, pa kako ste vi to da napravite kad nikad nisi igrali odbojku. I oni kaže, ne, nemoj ti da brineš, ja sam rekao, najvažnije je da date brzo informaciju. I na kraju je to stvarno ispalo dobro, kupili smo te kamere, Savez je tu dosta uložio, ti momci su napravili ekipu koja to radi. Trudili smo se da napravimo dva challenge-a, da od polufinala imamo svaku tako. Tako da sad čujemo od nekih da uopšte ne znaju ko je sudio finale i polufinale, nisu se bavili više tim jer sudija... Može da bude malo, da, možda ga proveriš i jer svaki trener, znaš kako treneri uvijek misle da oni sve vide i tako dalje. Čak se ispostavilo da je jako malo bilo grešaka u odnosu na evropske utakmice i ostalo, znači da naši sudije sude dobro. Ali ovaj, na taj način smo olakšali i mladim sudijama da mogu da dođu da sude te neke veće utakmice, da sude finala, da osete taj neki stres koji oni isto osjećaju kao i svaki igrač i trener. Tako da sa te strane smo napravili dobru stvar sa kupom, da ne pričam, smo napravili nešto što je revolucija stvarno i to je neka anegdota bila kad smo bili u RTS-u i kad smo predložili to finalu u jednom danu, oni kao pa dobro, ali nama je teže da pravimo dva Final Four, a to su nam troškovi, ja kažem dobro, ja mi ćemo da mu ukinemo troškove, ali da nam date 6 sati prenosa, direktno u jednom danu. I oni su kao ajde može, ali to je sad na primjer postalo da otprilike milion ljudi gleda finale kupa. Da. E sad, moja neka ideja je da će to finale... Ideja mi je bila da to finale kupa ide po svim gradovima u Srbiji, ali uvek kad te četiri ekipe dođu, svako od njih hoće da napravi feštu u svom gradu. Jeste. Ali moje neko mišljenje je da to finale kupa treba da bude u nacionalnom centru i da tu treba bude praznik odbojke i da tu se zna da je finale kupa tu. Tako da, ali dobro... Dobro, Super kup je ove godine bilo. Super kup nam je bila ideja da pravimo to po gradovima u Srbiji. Da. Eto, pravili smo mušku Kruševcu gde imamo odbojku, ali nemamo u Super ligi. Bilo onako prilično ispunjena hala, što sam bio jako srećan. Posle smo bili u Lazarevcu sa devojkama. Sad opet planiramo gde bi mogli da pravimo dva. Jer tu je, na primjer, promocija odbojke u nekim gradovima gde imamo. Mi u svakom gradu imamo odbojku, ali nemamo Super ligu. Da. Tako da ćemo da vidimo koji su to gradovi.
koji će da se kandiduju za finale kupa, to je već kasno. Sad je neka ideja bila možda kao neki all-star da se napravi pred novu godinu, neki kao novogodišnji spektakl da pravimo te neke događaje u toku godine gdje će da privučemo još dece i ostalo. Medije, poznate ličnosti. Mislim da smo, što se tiče lige, u sljedećoj godini hoćemo da se naprave ti backdropovi, da svake brze izjave mora da bude i ispred mm-hmm. backdropa, da svake, sad je to sad pitanje da li ćemo napraviti uniformisan kao cel, pa da ljudi stavljaju određeni klub, ili da damo odrešene ruke da klub to napravi, to još nismo sigurni kako to da bude. Morat ćemo da klubovi naprave ne ring oko terena, da ne bude, neki imaju, neki nemaju, ali hoćemo da sad svi imaju. Ivan koji je napravio challenge, došao je sa idejom da hoće da napravimo challenge za sve utakmice i sad to je nešto što su onako dodatni troškovi, ali mi se sviđa što se završila liga i oni stalno sada, šta ćemo novo, ajde šta ćemo dalje, šta ćemo ovo, pa hoćemo podcast, pa hoćemo nešto novo, ne znam, da, imali smo sve TV prenose na YouTube kanalu i tu smo dosta gledani bili. Mislim da smo napravili jednu ozbiljnu revoluciju, ali nema sad, stali smo. Tako je. Da. Ali mi se sviđa da svi ljudi koji su uključeni u to, a šta ćemo novo, ajde mm-hmm. mi daju ideje i ostale, juče i ovi klubovi, ajde mogli smo, možemo to. Tako da, onako, završili smo sa tim, napravili smo kalendar za sljedeću godinu, otprilike početkom oktobra krećemo, brzo će to da dođe, ali svi hoće da već stalno pitaju kad počinjemo, kad ne počinjemo zbog pripreme, ostalo, tako da, kažem, mi smo onako, bilo nam je žao što se završilo. Pa da, kad je lepo nešto i kad ide onako lagano. Bilo je da, zanimljivo. Ovo smo pravili za MVP-a svakog mjeseca, interesantno bilo. Mislim da ste vi mnogo doprinjeli sa podcastima, jako ste gledani bili, ja sam sve pratio, mislim da smo stvarno napravili nevjerojatno nešto i mislim da samo treba idemo naprijed. Tako je, pa dobro, odbojka je i sport koji to apsolutno kod nas zaslužuje. To je neka poenta priče. Pa jeste, ovo se Gerd Flon sa Le Sistemom za čeleno, stvarno svaka utakmica je spektakl i mislim da moraju klubovi mnogo više da budu aktivniji. Tako je, da isprate to. Eto je, to je nešto, ne može, teško je da Save sam vuče sve to, jer ljudi koji su u odbojci mora da se potrude, da mora da bude DJ na utakmici, mora da bude speaker, mora da se napravi mali spektakl. Ne može da u nekom klubu koji ima, ne znam, 500 devojčica ili dečaka dođe na utakmicu 200. Znači to, ako njima nije interes da gledaju te, da prave svoje idole u tim klubovima, to mi na primjer nije jasno. Ali u suštini najveći taj neki problem, po mojom mišljenju, je Partizan i Zvezda, jer se oni muče sa dvoranama, terminima i ostalo. Ali kako bude bio gotov centar, smatram da će Zvezda i Partizan i Radnički igrati u nacionalnom centru i da će tu biti jedna kuća gdje ćemo svi dolaziti, gdje ćemo moći doći Kalapilik u Turskoj i Iranu, gdje smo to radili. I tu otprilike bi trebalo to sve da bude. Dobro, ali evo, nekoliko puta si spomenuo i taj centar, kako teku radovi. Kada ga očekujemo. Da, šta će biti sve u sklopu toga? Što se tiče nacionalnog centra, kad god odem tamo, ne mogu da vjerujem da ću da se napravi. I dalje. Jer svakog utorka u 11 sati mi imamo sastanke tamo, u smislu da vidimo, radili smo na interijeru hotela, teretane, medical bloka, spa centra, kancelarije, recepcije, restorana. Mislim, radili smo sve te neke stvari. Hala kao hala, zna se kako će da izgleda. Ali ovo je sad bilo taj neki završni deo. I kad god smo pričamo već o tome godinama i jako je teško bilo odrediti gdje će to da bude i tako dalje, onako, baš je prošlo, no 6 godina smo radili na papirima sa. I onda je bilo to svečano otvaranje i to kao kreće i ti si stalno na blatu i nikako da to krene nešto. Da vidiš nešto. Ispostavi se da mora nekih 650 šipova da se stavi dole, pa ono brdo, pa tako dalje. A sad kad već iznad one ograde, to već liči da ide u to neko pravcu. Ali ta firma koja radi Jadran su profesionalce, imaju ljude i mi taj svaki utorak kad odemo, oni su nešto novo uradili. I ta velika hala izgleda bukvalno kad uđete u nju kao arena. Mm-hmm. Znači, ona je 70 metara sa 40, ima 800 fiksnih mesta na tribinama, dole tribine još kad se izvuku ima negde 700,
ali za takmičenja mlađe kategorije za evropska svetska prvenstva treba negde oko 2.500, što ima mesta da se tribine postave, i sutra ako neko bude u Ligu šampiona, 2.000 mesta. Sa RTS-om smo sa rediteljima bili tamo, oni su namestili gde kamere treba da budu. Mm-hmm. Bukvalno smo sve napravili po najvećim mogućim standardima. Ta mala sala nije ni mala sala, visoka je skoro i 11 metara, dva ozbiljna terena treba da budu. Tako da ima hotel sa 70 soba, ima dve teretane, jedna je pored hale gde će biti za profesionalne sportiste, a gore je teretana koja će biti komercijalna za građanstvo. Imamo medical blok za oporavak svih sportista, pre svega od bajkaša do kašica, ali moći i drugi sportisti da koriste to. Veliki spa centar, bazen 20x10, restoran, kafić, što naravno svi mi priželjkujemo da sedimo, da se pričamo o odvojici. Sale za sastanke imamo tri ozbiljne, znači po 50 mesta, jedna samo može da se otvori da ima oko 100 mesta. Mm-hmm. Kancelari od Bajkaškog saveza, znači savez će se seliti tamo. Prostorije našeg sponzora banka hoće da ima svoju filijalu tamo, tako da otprilike ima neki plato gde će se to sve dešavati. Nešto što, ja mislim, u Evropi nema 100%. Super. Da. Sad, zašto ima toliko sadržaja? Zato što taj objekat će morati da funkcioniše zasebno, da i morat će da bude, sebe. Da, tako je, da ne, mora da izdržava sam sebe. Da. I to je nešto što sad, zbog toga i pravimo toliko tih ove stvari tamo. Dodatak. Da, parking sa 150 mesta, garaža sa 38 parking mesta. Da. Kancelarije te kompanije, firme koje će to da vodi, to je Bajkaški savez, ali će biti firma koja će da se bavi sa tim celim centrom i taj menadžment koji će to da vodi. Da, a hoće biti možda nekog prostora za indoor beach volley ili to nije u planu? Pa, bila je neka ideja, ali sad smo u pregovorima sa ADOM, jer je univerzitet napravio terene na Makiškoj strani. Mm-hmm. Mi smo aktivno učestvovali u tome za ovu univerzijadu koja je trebala da bude u Beogradu. I ti tereni su napravljeni najsavremeniji koji postoje po svim standardima, i mi smo bili uključeni u te projekte, i sada ADA želi nama da to prepusti, da mi to vodimo, i naravno sad smo oko tih papira kako to da se pravno odradi, da to preuzme Bajkaški savez, tako da ćemo mi imati Nacionalni bajkaški centar za odbojku na pesku. Super. I tu planiramo da zajedno sa ministarstvom napravimo jedan balon gde bi imali jedan zatvoreni teren da bude, da. I četiri otvorena, gde je drenaža urađena po standardima, pesak, kvarcni, znači bukvalno sve. E sad samo čekamo te papire da se to završi i mi to preuzimamo, i bit će onako svečano otvaranje, i već sad su se neki momci i devojke okupili, ali mislim da ćemo tu napraviti isto jednu dobru stvar oko toga, i treba nam taj zatvoreni balon koji će nakon raditi. Mislim da će on biti jedan od retkih saveza na svetu koji ima trenažni centar za indoor odbojku i za odbojku na pesku. Je nešto. Da. A ovaj indoor kada bi trebalo da bude gotov? Pa 9. maj je kao neki dan koji treba da se otvori. Mislim da sad u nekim razgovorima sa glavnim inženjerom, on je rekao da će objekat biti do kraja juna pod krovom sve, i tada ćemo znati otprilike kako sve to izgleda. Kad će se? Ali možda zbog tog enterijerskog dela može da bude neki kašnje na mesec i po dana, ali ovo je onako ubrzano rade. Malu halu su stavili, tu konstrukciju, sad treba da dođe konstrukcija za veliku dvoranu, i to izgleda neverovatno. To je radila jedna firma iz Užica, onako gledao sam slike kako će to da stigne u Beograd, to ne znam, ali izgleda neverovatno. Ali oni onako dosta dobro radi. Kažem, kad god odem svaki utorak, nešto novo. Nešto drugačko, da. Nešto novo, i opet kad uđeš tamo, kao mi smo odbojka i mi smo ovo dobili. Da, imamo mi, ovo, da. Da smo mi kao odbojka previše skromni ili nismo, ali pa ja... Pa preće biti da je to. Pa to, da. Ja ne... Mislim, nikada odbojka nije poštovana kao zadnjih 10-12 godina. To je 100%. Znači, ja moram i ovu priliku da iskoristim da nije predsednik Aleksandra Vučića, i da on je sportski čovjek, i tu nema dileme oko toga, ali da poštuje odbojku i da nam je sve ovo omogućio, mi to zvano zaista znamo da cenimo, i mi uopšte ne znamo kako otprilike da se ponašamo u svemu ovome. Jer smo mi, i vi najbolje znate, odbojka je uvijek imala rezultata, ali
dva puta sad svetski šampion i da te neko primi, da za dva dana dobiju devojke premiju i momci mi ništa ne bi mogli ovo da uradimo, ovo što radimo u ligi, da nije Poštanske štedionice koji je generalni sponsor, naš drug Bojan Kekić koji stalno zove i gleda i kaže joj druže vidi kako ovo dobro izgleda, banka je svuda, znači to je sve država. To je sve jedan čovjek koji nam je sve to omogućio i tu ne možete neke skromnosti naše da mi kažemo je nije tako, tako je 100%. I mi tu apsolutno, klubovi u Evropi koji igraju, to sve savez plaća poslednje 3 godine. Mislim, savez plaća, država je pomogla. Do pre godinu dana, do pre 3 godine niko nije teo da igra Evropu, niko nije mogo da igra. Sad imamo 9 klubova i učesnike u Ligi šampiona i pobeđuju naše ekipe i hale su nam pune, evo, Jedinstvo iz Pazova igra u Rumi, Ligu šampiona, i dođe nekih 2000 ljudi da gleda tamo, koji uopšte nije njihov klub. Da. Da. Ne znam, Tent iz Obrenovca igra protiv neke ekipe, 1500 ljudi dođe da gleda. To je nešto što je urađeno, što mi znamo da iskoristimo te stvari i tu pomoć koju mi to imamo, jer to u današnje vreme sve ti nešto kao ne smeš da se zahvališ ne znam kome ili ne znam šta treba da uradiš, kao ne, 100% je tako i sa naše strane mi tu podršku imamo maksimalnu i nadam se da ćemo imati dalje, jer koji sport osim fudbala i nacionalnog stadiona će dobiti svoj nesvrstani centar. Počeo i boks, košarka i ostalo, ali mi smo, kod naše konture se vide, mi smo tu, skoro još malo pa kraj. Da, tu smo negde. Ali za odbojku i za to nešto je prosto nevjerovatno. Da. Kažem, kad god odem tamo, ja ne mogu da verujem da će to da bude gotovo. I da je to naš, i da je to odbojka uradila za sve ove godine. Da, eto, mnogo se promenilo samo u poslednjih nekoliko godina, koliko se promenilo u odnosu na period kada ste vi igrali. Pa to je velika razlika. Mada i tad je bilo, mislim da u tom neki periodu 90-ih, kad je, i opet je bila zaslužena reprezentacija, kad je krenula 95. Sa kvalifikacijama, sa medaljama, bila je euforija i to se videlo i u ligi. I onda je odjednom negde 2000-te je polako počela ženska, muška je počela da pada. I onda je onako, bilo neki zapećak, nije bilo toliko interesovanje i nisu hale bile pune. I zato kažem, ova utakmica poslednja Crvene zvezde i Partizana, to je nešto što mi nismo, to smo videli 97. možda i možda početkom 2000-te. Jedno, da vi dođete da stoje 500 ljudi napolju i ne može da uđe u halu. I to je... To je sve deo ovoga o čemu sam pričao, šta smo mi sve uradili i da smo došli do nekog kvaliteta lige i do vizuelnog dela i da ja sam stalno pričao da nam fali u Beogradu ovako jedan događaj. I na kraju se i desi. Desilo se, da. Jer nije sporno, bude puna hala u Topoli, bude puna hala u Novom Sadu, u Obrenovcu, Lajkovcu, Ubu, pune se sale, ali mi je falilo, mislim, falio nam je jedan ozbiljan događaj u Beogradu, gde ćemo da pokažemo i Beogradu da i mi smo tu. Ne samo rukomet, košarka, fudbal. Znači i mi smo tu, znači postojimo kao sport. I onda je ovo nešto što se desilo faktički, to je nama to što smo radili svo ovo vreme. Da. E, ali evo Ivana je počela ovo, kako je to izgledalo u tvoje vreme kad si počinjao, pa dobro, kako je kod tebe uopšte počelo sa odbojkom? Pa počelo je tako što sam, u Obrenovcu smo svi igrali, u Obrenovcu, Tent iz Obrenovca, imao mušku i žensku ekipu i faktički on bio više muški klub nego ženski. U jednom trenutku, tih 97, 8, 9 je 11 igrača iz Obrenovca igralo u Superligi, u određenim klubovima. Mm-hmm. Jer Tent nikada nije bio Superligaš, uvijek je bio onako škola odbojke gde su igrači odlazili u Zvezdu, Partizan, Vojnu, Budućnost i ostalo. Ja sam otišao 95. u Budućnost. Bilo je tamo zaista dobro, onako, procenio sam u tom trenutku da sa 17 godina ću imati pre šansu da igram nego nekom drugom klubu. I faktički bilo je tako, igrao sam tamo. Na kraju, nakon tog isteka tog ugovora, došao sam, imao sam... To je 5 godina u... 4 godina u Budućnosti. To 99. sam bio tamo i u tom trenutku, sad, da ne bude prepotentno, bio sam jedan od najtraženijih igrača lige. I bilo je tu puno da Zvezde i Partizana, Vojvodina me nije zvala, Vojvodina nekako bila moj san, kad sam bio klinac i ostalo, ali me nisu zvali. Bilo je par puta neke priče da eto,
nisam ja dovoljno visok, a Vojna je tad uvijek gajala neki veliki grav. A tad si bio na poziciji primača, ali tako? Da. Ali sam nekako u sebi teo da dokažem i sebi svima da ja to mogu da uradim. I tad 99. me zvao milicionar i meni je to bilo onako, koji milicionar tek ušao u Superligu, to mi je totalno... I naravno, pričao sam mojim roditeljima, tu su Zvezda, Partizan, koji milicionar. I onda čujem da neki igrači odlaze tamo i da neki igrači čekaju da ja potpišem ugovor da bi oni došli. Da i oni dođu. I u jednom trenutku Laza Krozdanović postaje trener tog kluba, dolaze kod mene tri automobila, neki generala, neki, pošto je svaki general policije bio zadužen za neki klub, da li je to fudbal, košarka, odbojka, i da, za nas je bio jedan gospodin. I oni su došli onako prilično to ozbiljno i znači dolaze. I mi smo u tom trenutku kao razmišljali, pa dobro, evo, državni klub, ne može da propadne, sve je to super. I eto, desi za dve godine ga nema više. Ali je jako bilo, mislim da sam tu napravio dobar potez što se tiče tog odlaska tamo i zaista je bilo dobro. Ivan Ilić, finala, pa Ivan Ilić je bio taj prvi šraf koji smo mi otprilike u tom pravcu odlazili u njega, jer kad je on prelomio da iz neke Crvene zvezde ode tamo, onda smo otišli mi svi. Ali ti uslovi koji smo mi imali, to nije bilo nigde. Znači, tu na Makišu si imao svoje prostorije kluba, bilo koji problem da imaš tamo, su svi ortopedi bili, doktori, fizioterapeuti, putovanja neverovatna. Ma sve, u bilo koji grad koji odemo, čeka nas patrola ispred hale, dolazimo tamo, to pod rotacijama, onako... Kad si igrač, znači ti to i ti dolaziš tamo, to završi se utakmica, rotacije, mi izlazimo, jurimo, ne znam, ja sa Vojvodinom igramo polufinale, mi smešteni u neki karantin, zaustavlja se ceo Beograd da bi mi prošli do hale sporta na ovaj Novom Beogradu i to ti onako daje ti neku energiju i ideš i tad smo mi uspeli prvi put da izbacimo Vojvodinu u polufinalu i onako, dosta je bila puna sala i hala sporta, svi ti neki načelnici policije, generali, čak i ministar je dolazio na naše utakmice. Onako, bili smo prilično hit u celoj policiji, da bi posle 5. oktobra sve to palo u vodu. Mi smo, ja sam ugovor na ove dve godine i posle 5. oktobra to jedanput staje i nemamo stipendiju, nemamo ništa, moramo sami da plaćamo stanove i sve to što smo možda i uštedili prethodne godine si nastavio da plaćaš i tako dalje. I dolazimo do... A ekipa ista. I prošle godine imamo finale, znači sve bajno i sjajno. Ove godine smo peti i ne možemo ništa. Ne igra nam se onako stalno koji svaki igrač. Hoćemo da štrajkujemo, nećemo da štrajkujemo i tako dalje. I dolazi Laza jednom u slačionicu, tamo Grozanović. I tad je legendarno nam je rekao, ljudi, mi možemo da prekinemo i da vi svi odete kućama. Ali šta ćete raditi u februaru mjesecu? Niko neće shvatati ozbiljno posle u svojim karijerama, jer ste vi tad prekinuli, znači važan vam je novac i to je to. I zalupi vrati, izađe u slačionice, a mi sutra za tri dana kreće, ta neka mini liga se tad igrava. I mi seli u slačionici, kao šta ćemo da radimo, ćemo da igramo, nećemo da igramo, ako li prestajemo, nećemo, i mi se dogovorimo, svi igramo. Nema šta god bude bilo. Od tog trenutka 11 utakmica za redom mi pobeđujemo i drugi budemo na tabeli. I igramo to polufinale sa, tad je bilo sa Vojvodinom i izbacimo Vojvodinu, igramo finale sa Budvom i treba da idemo u Budvu na finale i kako ćemo idemo u Budvu, ko će nama kupi karte za to. I na Edvite Jade nama nekako kupe te karte i mi dolazimo u 5 ujutru na dan utakmice, krećemo ujutru, dolazimo u hotel u 7-8 sati, ne možemo da uđemo u sobe do 12 utakmica u 6. I sedimo na recepciji, šetamo po Budvi, tako zanimamo se i što je najgore, pobeđujemo tu prvu utakmicu 3-1. Onako sveži, odmorni, mi se vraćamo nazad, igrači Budve su pre došli u Brenu, smo se mi vratili u Budvu. Ali i onako prilično iscrpljeni svega toga, Budva je stvarno igrala, Budva Skrivjer imala dobru ekipu i znači kad ti nemaš tih problema, kad je sve normalno. Kad ne razmišljaš o tom. Pa da, i onda smo mi onako potonuli, izgubili smo tu 3-1, ali posle te godine smo bukvalno svi našli klubove. Tada me Vojvodina zvala i ja kažem konačno idemo u Vojvodinu čuvenu. I kad sam završila ugovor u Vojvodini, kažem sebi, ispunio sam snove i idemo dalje. Tako da, eto, to je neka
karijera bila posle. Ja, to je još jedna anegdota, bio sam i u Francuskoj, igrao jedne godine Ligu šampiona, sve to super, osvajamo kup, tako dalje, kao jedan od najboljih libera lige, ostalo. I zove me Kan, naravno idem, Azurna obala, a gde je san, bukvalno da. San. I menja se broj stranca, pošto Francuzi svaki čas nešto menjaju, da li dva stranca, da li tri stranca, ne znam, nije. I u tom trenutku oni promene broj stranca, ugovor bio na 3 godine u Kanu. Menjaju broj stranca, oni već imali 2 strance, ja ostajem bez kluba i ne klub. A ti misliš kao igrač, evo ga, sad je vreme da ti nađeš na dobar klub i da to sve... Ja posle... u oktobru, znači čekao sam klub do oktobra i odem u Kakle. Znači ne znam ni gde je taj grad. Znači, nikad nisam znao. Bosna i Hercegovina, tako? Bosna i Hercegovina, idem u Kakanj, koji je u tom, tad imao vrhunsku ekipu. Hernandez došao, Željko Čorić, Luka Šuljagić koji me zove pre toga, da smo mi igrali zajedno u Francuskoj, u gradu pored grada, i on me zvao 10 dana pre toga, kaže, zvao me neki Kakanj, jedan tamo, ja kažem, pa idi, šta ti, šta, super ti je to. Kad posle 10 dana on mene zove, kaže, nemamo libero, će se dođe, ja kažem, pa gde ću idem u Kakanj, a on meni kaže, pa jesi ti meni rekao da ja idem. I onda mi odemo tamo i zaista dobra ekipa, tamo smo bili hit, osvojili sve živo što smo mogli da osvojimo, igrali evropske utakmice. Tad je Vema bio u Vojvodini, dakle. Mi smo izbacili neku Vojvodinu, igrali se neki Kapošvar i dolazi nam Peruđa. Peruđa koja dolazi u Kakanj, pa to je Bovolenta, Savani, ne znam, ono, to je kao da je Marsovci, kao da su došli tamo. Hala puna, 4 sata pre utakmice, haos bio. I Švaba ih čekate. I Švaba ih čekamo i Zaista su super su nas prihvatili, momci, super je bilo. Znači, jedna sezona, ono, baš dobro, ono, baš je bilo dobro. Posle se ja ponovo vratio u Francusku i tako, eto, to je to, ali... U karijeri, znate sami, uvijek ima... Kad misliš da je to, nema šanse. Ja posle kak imam ponuda 5, na primjer, da odem. Koja je logika, to je sad, ali eto. Dobro, ali veći deo karijere si bio u Francuskoj, kao što si da, rekao. Da. Bio si i u Istanbulu, si odmah otišao, ili tako? Prva godina mi je bila iz Vojvodine u Istanbul, to me zvao Zoran Gajić, bio je neđe tamo i to je ta Darčelik bio, jedan sigurno najboljih klubova tamo i moja prva inostrana karijera, klub koji je bio tamo mi je značilo jer ja nisam tako dobro znao engleski, ali ta godina kod njega, to je znači 5 sati treninga, to je bilo, znači, ali sam najviše napredovao tu i najviše naučio. I sledeće godine sam otišao u PAOK, u Grčku, nakon toga u Nemačku. Nekako me uvek privlačila ta zapadna Evropa, jer volim ja to kad mi kažeš danas, ja hoću bude danas. A u Grčkoj je Avrio, Metavrio i ostalo možda. Jeste lep život u PAOK-u i u Solunu, ali nije to. Sad jedna godina u Nemačkoj, onda mi dobijem ponudu u Francuskoj i kažu, ajde, što ne bi otišao malo da živim, jer nikada nisam sebe video da ću ostati negdje da živim, nego evo, kada već igram odbojku, da vidim određene kulture, kako ljudi žive. Se proputuje malo. Da. I onda sam otišao u Francusku, malo negdje na severu, pa bio u Boveu pored Pariza, pa posle u Provansa, nešto što san snova, tako da... I malo je falilo za taj Kan. I taj Kan nikako blizu da bude, tako da ali je bio taj neki, pored Avignona, neki deo, fantazija stvarno. I to je to. Ono nekako je bilo dosta, mogao sam još sigurno da igram još, ali onako... Već mi je ta godina bila teška, kad sam gledao određene igrače koji kažu o, kad ti je teško da vežeš patike, ti sad ja kažem, to nema šanse da se desi, ja sam trenirao po ceo dan, ja sam ceo leto igram beach volley i to. Znači, tu poslednju godinu ja ne mogu da se nateram da odem da igram odbojku na pesku, da se spreman za ligu i mnogo mi je teška godina bila da idem na trening, na utakmice, uvijek imaš neku motivaciju, ali kad se završilo, ali sam bio svestan da kad prestanem, kad mi se završi karijera, da moram nešto da počnem da radim. Da budem trener neću, jer to stvarno ne mogu da živim taj isti život kao i ovo. I tada je umeđu vremenu odbojkaški klub Tent godinu dana, dve pre toga ugasio mušku sekciju i ostala je ženska sekcija. I zove oni mene da ja postanem sportski direktor. Žensku odbojku, ja ne znam, sam gledao 2 utakmice u životu. I zove oni mene da se ja vratim tamo i ja kažem, dobro, ajde, počnem da radim. I tu kreće moj pakao od života u smislu ženske odbojke i kako ću ja to da radim. I
Ovo, na kraju se i oženim s Lubekašicom, jesu tako. Bilo je suđeno. Da. A koliko ti je trebalo vremena da se prebaciš na to, recimo, na žensku odbojku i da prihvatiš sve to? Pa jedno godinu dana, dve, sigurno, jer rezultatski to nema veze. Mislim, generalno svaki trening ti što radiš sa muškarcima može odradiš i sa ženama, ali je totalno drugačije i lakše je u smislu ekipa kada vidi da trener zna. Mm-hmm. Ona će da uradi sve kako ti kažeš. I bukvalno u ženskoj odbojci kako igra ekipa, to je gledalo trener. 100% tako. Uvijek igrač ima neke individualne svoje stvari, ali kako radi trener, tako mi igra ekipa. Jer devojke bukvalno urade onako kako si, pogotovo ako ti veruju, ako znaju da ti znaš. Kod muškaraca uvijek kad mu kažeš skoči na tempo, a on ne skoči, a ovaj prođe tempo, kaže pa mislio sam, ovdje nema toga, ovdje ono urade bukvalno kako si ti zamislio i tako je ovo, lupo mi jedinstvo Stara Pazova, znači to je tačno gledalo kako Jova Caković radi i kako ekipa igra. I tu nema dileme ošte. Znači, da ne pričamo o nekim, zato smo i razmišljali o Santareliju, jer kako njegov Corneliano igra zadnjih koliko godina, da. To je znači očigledno je do njega. I posle se ispostavilo da smo igrali dobro, da Turci igraju dobro, da Corneliano i dalje dominira. Tako da očigledno da je on dobar trener i da je to tako. I posle sam postao tim menadžer ženske kadetske reprezentacije sa Marijanom Borečić i onda polako sam ulazio u te vode i onda jednom trenutku ajde da idem. Zove me, kaže ajde da ideš na kvalifikacije za svjetsko prvenstvo sa ženskom seniorskom u Azerbejdžan da vidimo da li možeš sa tercom. Ja kažem, kakav je taj terza, ja ga znam, ajde, zdravo. Da. Kakav je taj terza, kao da je neki bavu, pa kad da vidimo. Kad je proba. Ajde, i preživio sam te kvalifikacije i posle. I na kraju terza molio da ostaneš. Posle, da. Posle, da. On je zaslužen stvarno što sam ja ostao tamo i ispunio neke moje igračke snove da idem na svjetsko i evropsko prvenstvo olimpijske igre. I njemu sam isto rekao na kraju, mislim, hvala od mene dosta, ali jer tri godine tamo nije ošte lako, vi 6 mjeseci, to je ozbiljan posao da vodiš brigu o njima, da im ništa ne fali, jer gdje god smo bili u inostranstvu, ti vidiš koliko je Srbija kao savez poštovan. I ti ne smeš da uradiš ni jednu lošu stvar tamo da ne bi bilo, viš kakva je Srbija. Da ne naruši se to. I onda ti daje ozbiljnu odgovornost da moraš da radiš dobre stvari tamo i da se ponašaš normalno. I ako je bilo x stvari koje nisu bile dobre, koje, na primjer, drugačije su reagovali, Italija, ne znam ja, mi smo uvijek tu nekako mirnim tonovima pokušavali da završimo x nekih stvari koje su bile, tako da. Tu mi je pomogao mnogo i na tome hvala da je verovao da mogu da budem sa njima i da vidim tu te olimpijske igre i čak da osvojimo neke medalje što mi je meni onako bilo dosta značilo i eto. Da, kako ne, da. Kako ne. Dobro. Ipka, jel privodimo kraju sa ovim našim blizom? Da, bliz pitanjem. Ti prva. Hajde, ja ću najdraže odbojkaško sećanje, koje vam je? Pa definitivno ta olimpijada, to je. Mislim, kad pogledam i karijeru koji sam igrao i ovo, ta medalja na olimpijskim igrama, to ne može da se meri nisač. Mislim, žao mi je što nije bilo tog zlata, ali taj doživljaj da si tamo i da si u tom olimpijskom selu i da si jedan deo tog cirkusa velikog, ne može da se meri nisač. Bilo je i lepih stvari i ne znam, i osvojiš ovo i pobediš tamo, ali mislim da je ovo. I mogu da kažem i ove stvari sada kada smo osvajali medalje kao sekretar saveza, isto je osjećaj nevjerovatan da ideš u Holandiju, tamo ti osvajaš, nije opet si puno neki svjetski šampion. Ali imam samo da kažem još jednu anegdotu. Bili smo u Holandiji i tad smo bili treći. I Terza dolazi kod mene i sad do neko fete, onako sve rasute po celoj sali, uzme onu zlatnu kofetu i kaže stavi u džep, kaže čuvaj mi to, molim te, da mi daš. Znaš. I onda kad smo osvojili bili medalje, ja mu kažem, evo, čuo se ove konfete zlatne. Tako da ja sad kada gledam, ja uvijek uzem zlatnu konfetu. Pelcer. I to uvijek čuvam. Tako da, na primjer, sad kad smo osvojili svjetsko zlato u Holandiji, onako, to su bili neki papirići, pa yes. Tamo u kancelariji stoje u fioci. Tako da, do Pariza. Čuvam, tako da, uvijek to nekako. Tad mi je to asociralo i ono kao, ja sad stalno to, kad god budemo. Tradicija.
Dobro, a moje pitanje je šta smatra za najveći uspeh u igračkoj karijeri? Pa igračka karijera, nisam uradio ono što sam sanjao, a to je da obučem dres seniorske reprezentacije. Uvijek sam tu bio blizu na pripremama, stalno sam, tada je bilo 12 igrača, konkurencija je bila nenormalno jaka tada u to vreme. I ako si ti na pripremama, tamo to je dokaz da si ti jedan od boljih igrača oko nas i tih 18 igrača koji su tamo, to je bilo kao da si tamo. Ali nisam uspeo da obučem taj dres i to mi je najveći žal toga što se nije desilo. Reprezentacija. Da, reprezentacija. Ali očigledno da onaj gore otprilike niveliše sve te stvari. Da mi je neko rekao da ću da budem sekretar saveza, rekao bi, ma to nema veze sa životom. Ali ja postajem sekretar saveza, pre toga budem team menadžer, idem na olimpijske igre, svetska prvenstva, evropska, osvajamo ovako. I onda kad dođeš, trudim se da ne žalim za neke stvari. Jer smatram, desilo se kao, trebalo je tako da se desi, samo što u tom trenutku ti je to teško i da ti ne možeš to da podneseš, ali sam ono razmišljam, a dobro, vratit će se negde nešto, onda pozdravljam, šta će da mi se vrati, kako da se vrati kad ja nisam obukao dres, kad se ja nijednom nisam skinuo na toj svetskoj ligi, a Pum Pionir, Pum Spence, razumeš, tu na primer sam nekako, ne mogu da kažem, osetio tu neku nepravdu što nisam bio tamo, a s druge strane, mi se vratilo da budem ovo, da mi radimo nešto dobro za odbojku, da budem deo svega toga, da onako vodim taj deo i dalje toga nisam svestan i dalje se trudim da budem onako, ne mislim kao robot, ali idem svojim tokom, radim, dosta ljudi onako pohvale prijaju, volim da čujem i kritike jer stvarno ne mislim da ja i bilo ko radi nešto najbolje na svetu, ali trudim se da što više ljudi bude uključeno u ovu odbojku i smatram da radimo jako, jako, jako dobre stvari, jer zaslužili smo to. Tako je. Nije, jako malo bude nekih ekscesa, jako loših stvari koje je odbojka uradila i to je tako 30 godina. Ali tek sad smo mi došli u situaciju da to neko poštuje na najvišem nivou države. Evo, imamo ministra. Kad je odbojka imala ministra i kad će ga u budućnosti imati? To je, mislim, mora budemo realni. Onako, kad to dođe, sve je to kao normalno, to sve ide sve nekim svojim tokom i to, ali uvek smo mi bili ti koji idemo negde i klečimo da nam neko nešto da i ostalo, a mi sad dolazimo u situaciju da ajde, hoćemo to, hoćemo da pravimo velika takmičenja, da idemo napred, znači idemo, guramo. I drago mi je da je dosta mladih ljudi u tome, bivših odbojkaša, ne moraju svi da budu treneri. Evo, ti si se opredelio za ovo. Sa podcastom pričam, kad završi karijeru, hoćete bude nešto na TV-u isto. Znači, ima ljudi, ne znam, Jelena Nikolić je potpredsednica, Maja, pričam sa Majom šta i ona planira da radi. Znači, meni je isto cilj da svi ti ljudi budu uključeni dalje u tu odbojku, ne da ne stanu. Jer, kao igrač, moraš da shvatiš da tog dana kad prestaješ, da odbojku kreće novi život. Tako je. I ti, ako se ne snađeš odmah u tom novom svetu, to nema šanse. Jedina tvoja prednost je to što su ti malo odškrinuta vrata, zato što si ti bio vrhunski sportista, veliko si ime i ostalo, u odnosu na neke druge ljude. Ali ti to nije garant da ćeš ti da budeš dobar menadžer, dobar predsednik, dobar sekretar, dobar, ne znam, voditelj ili bilo što, ili trener. Znači, ti moraš da shvatiš da to u trenutku kretiš novi život i tvoja sposobnost je kako da se snađeš svemu tome. Da li možeš da radiš sa ljudima, da li si ti čovjek koji okuplja ljude, ili ti ljudi beže od tebe. E, to je sposobnost tvojeg menadžerisanja ili vođenja bilo koje organizacije ili kluba ili bilo čega. Ali mi je drago što je mnogo ljudi uključeno, što, ne znam, Peđa u Topoli koja je čudo napravio te Topole, s kojima sam ja vodio rat kad sam bio pionir i sa tom generacijom i ostalo, mi sad odemo tamo, napuni se sala neka i desi se neko čudo. Evo sad u Leskovcu dole. Znači, meni je najveći cilj da se odbojka širi po Srbiji, da ne bude sve u Beogradu i Novom Sadu. I zato mi je drago da se pojavilo taj Leskovac. Da, Dubočica dole. Ženska odbojka sigra u manjim gradovima i to je svuda tako. I u Italiji i svuda. Muška sigra u većim gradovima. Imamo taj Niš, imamo Leskovac. Fali nam to Smederevo, fali nam tamo taj deo gde je Zaječar. Fali nam to. To su neke stvari koje moramo da radimo na tome da bi se odbojka širila, jer mnogo dece trenira odbojku i rezultati ženske seniorske stvarno utiču na to.
E sad nam fali neki rezultat muške da bi i tu mušku decu pokrenuli. Napravili smo taj neki moj prvi smeč koji se trudimo da besplatno školu bojke za sve dečake. Gledamo kako Francuzi to rade u tom Montpellieru, okupljaju jednu ekipu koja ide u školu, koja trenira tamo. Centar koja, da, to. Gde mi to nismo mogli da uradimo jer mi nemamo centar. E sad, ako bude bio centar, sve te stvari koje mi planiramo, to možemo da uradimo i mi. I da budemo, jer taj centar mnogo obavezuje sve nas. I ja stalno pričam o tome i mi kući se šalimo, je kako u centru, kako ja stalno pričam o tome i jer nije realno da ćemo mi to imati. Nismo mi svesni toga i stalno kad god smo imali neke skupštine i to mi pokazujemo neke makete i to kao nešto lepo izgleda, ali svi kao pa dobro, ali kad će to da bude, znaš. Tako da, mislim da će biti ovako. Prilično sam euforično u tome i zaista mislim da svi treba da budemo ponosni jer smo svi deo svega toga. Tako je. Jer taj neko isto ne bi procenio da mi dobro radimo stvari, da mi ne radimo dobre stvari i da nije tako. Ali opet kažem, to nikada nije bilo ovako da nas neko poštuje i da mi možemo da uradimo neke stvari koje smo zacrtali. Da, dobro. I poslednje pitanje svim našim gostima bude šta želite sebi? Želim pre svega da budemo svi zdravi i ja isto takođe, da ovo ćemo mi sve uraditi, ja se ne brinem. Da li će biti medalje, to verujem, ali kažem, mislim da treba postanemo svi normalni i da budemo na ovom putu na kom smo, ali mislim da svi odbojkaški ljudi su rade dobre stvari. E, još ovo da kažem, ove godine 100 godina odbojke i 19. oktobra pravimo veliku svečanost u Sava centru. Tako da, eto, i to ćemo napraviti onako prilično na jednom ozbiljnom nivou i da pokažemo šta smo mi sve uradili za ovih 100 godina odbojke, ali imamo i dosta toga, tako da smo sad u fazi pripremnog materijala, kako to da izgleda i da onako bude gala, da pokažemo ko smo mi i šta smo mi to uradili svih ovih godina. Dobro, lepa najava za kraj. Tako je. Eto, mi se pridružujemo željama za puno zdravlja i uspeha. Nadamo se, naravno, medaljama ovoga leta i da ti se zahvalimo što si izdvojio vreme, a budeš naš gost. Ne, hvala vam puno što ste me zvali i kažemo, gledam stalno i onako prično mi je sad drago što sam deo ovoga i onako neku tremu sam imao kako ćemo da pričam, iako smo mi drugari, tako ali hvala vam puno. Hvala na svim ovim anegdotama, bile su izuzetno zanimljive. Hvala. A vama hvala što ste gledali još jednu epizodu serviranja. Tako je, gledajte i čitajte Sportal. Ćao.